Javi se tvojom menadžeru i recimo da otkazuješ nastup. A ja, da, mnogo ga volim. Halo, Gdje si, Markoni? kući čekam. Šta radiš? Ništa, ali bez veze, kući, ništa. Brate, mnogo sam velikom problemu. Šta je bilo? Pala sam, uganula sam nogu, zglob mi je kao, ne znam kako da ti objasnim i ne mogu da izađem na binu, ne mogu da stojim, ne mogu ništa. Šta da radimo? Šta da radimo? Nemam pojma. Pa ne znam, ne možeš baš ništa, ni da sediš, da... Ne, evo sad su zvali hitnu pomoć, moram da idem, izgleda da mi je puklo nešto. Da... To mi... Da, pip. U emisiji sam, to mi je bio izazov.